U grupa je osnovana u vreme kad časne sestre nisu bile jedine časne. Reči su čuvenog Pece Popovića koji možda i na najlepši način govori o rokerima koji nas nikada nisu izneverili. Najdugovečniji rock'n'roll sastav na prostoru bivše Jugoslavije 10. septembra na Tašu pravi veliki muzički događaj na kome će obeležiti važan jubilej 50 godina postojanja u krugu svojih prijatelja, kolega i naravno verne publike. Tim povodom, ovog jutra naš gost je jedan od Jelića. On već 3 decenije sa svojim stričevima ponosno, kažu, nosi barjak jednog od najvećih bendova ovih prostora. Naš gost je Petar Jelić. Barjaktar Petar Jelić. Barjaktar Petar Jelić. Zapravo barjaktar je Žika Jelić. Petre, ti nam dolaziš iz Švedske, jel? Si li došao samo zbog ovog događaja ili si odio već neko vreme? Pa ne, dolazim uglavnom svaki vikend. Svaki vikend si na svirkama ovde? Uglavnom, da. Svaki vikend ovde, onda tamo se vratimo i radimo u školi. I kakav je život u Švedskoj? Mekan. Ja volim da kažem da je to jedna mekana zemlja sa jednim mekanim narodom. Stockholm je jedan predivan, lep grad, veliki. A za razliku od recimo New Yorka, Londona, Pariza koji temelju, Stockholm je mekan i vrlo brzo počneš da se osjećaš lepo tamo. Predivan grad, jesi li bio? Nisam bio, slušao priče i priče. Sad mene zanima, znamo da od 2018. godine si, ukoliko ne grešim, ovo je Švedsko i sad ima tamo mnogo naših ljudi. Kako je on, na primjer, u prodavnici ste, u marketu, velika je nabavka i oni na kasi pored sebe vide Petra Jelića iz U-grupe. Da li je bilo tih momenta da te... Pa znaš šta, nije naša popularnost takva da izaziva sad takvo oduševljenje. Događa se to da lepo popričaš sa nekim, da ti se neko nasmeje tako da ti provoliš da te prepoznao i onda imate neku lepu komunikaciju, ali nema tih sad padanja u nesvesti to. Hvala Bogu. Pa ja ne znam kako to tamo, ovde, boga mi, mnoge su padale u nesvest. Ali ima, izvini što te prekidam, ima dosta naših. Ima dosta naših i moram da priznam da je jedna lepa kombinacija, odnosno desilo se da u Švedskoj svi ljudi sa Balkana se zovu međusobno Balkanci. Nema podela na Srbe, Hrvate, Slovence, Bosance i tako dalje. Ja imam recimo mnogo Albanaca sa kojima radim, imam mnogo ljudi iz celog sveta. Konkretno radim u internacionalnoj engleskoj školi i to je škola gde rade ljudi iz celog sveta i zapravo su deca iz celog sveta. Ima dosta i emigrantske dece, ima dosta švedske dece i moram priznam nekako kad je tako sve mešano, a Švedska je zemlja sa dosta velikim procentom, možda čak blizu 50% emigranata zapravo čini građane Švedske. Tako da je to sve nekako izgubilo smisao, postalo je globalno nekako. Ne vodi se računa o tome da se prave problemi, nego se više vole razlike. Mislim, kažete lepo, to je sad, ja se setim svog prvog iskustva sa posetom Beču. I lepo je, svi zajedno sede u kafanici i s ovih i s onih prostora. I sad sutra ujutru kad sam se probudio, bilo mi malo i poražavajuće. Pa šta je moralo da se desi, da se svi izmestite, da biste živeli lepo ovamo, gde odakle ste, niste mogli lepo zaživiti? Pa to je sunovrat naše sudbine ljudi sa ovog prostora. Kako se tamo pomire te razlike van naših granica, a ovde nikako da... Pa znaš šta, odavno je poznato da ovo nema veze sa narodima. Ovo nema veze ne sa narodima, nego sa narodom, a nema veze sa ljudima. Ovo su političke igre, geopolitičke igre, interesne sfere koje se, nažalost, vode na nekim drugim nivoima. Ali utiču na ljudsku psihu u toj meri da... Utiču na ljudsku sudbinu, ne psihu. A šta je tebe konkretno, odnosno tvoju porodicu, poteralo odavde u Švedsku? Pa ja moram da priznam da je kod nas bila kombinacija. Prvo mi imamo dete sa posebnim potrebama koje u jednom momentu smo shvatili da nam treba, da bismo ostvarili to što želimo da ostvarimo, da nam treba sistemsko uređenje i podrška na jednom medicinskom, ali čak i socijalnom nivou na kom bi mogli da ostvarimo sve to, da u stvari organizujemo svoj život na onaj način na koji želimo. U tom trenutku se negde desilo i to da smo shvatili da sva ta putovanja koje smo imali u životu, da su nas dovele dotle da
shvatimo da je divno u stvari upoznavati ljude. Divno je menjati mesta na kojima živiš. Ja onog momenta kad sam iz Zemuna otišao u Novi Sad da živim, gde sam živeo 12 godina, naravno, stalno sam bio u kombinaciji Beograda i Novog Sada. Ja sam rekao, ja sad mogu da odem gde hoću. I to se desilo. Da, jednom to kad se desi, onda... I ne mora da znači da ćemo mi ostati u Švedskoj. Uopšte, više nemam problem sa delom planete. Ja, nama režija poručuje i sa ovom predivnom pesmom koju slušamo celo jutro da moramo malo, da nije moramo, nego i hoćemo da pričamo o tom. E, to te hoćemo raširene ruke. Hoćemo koncertu, da, tako je. Nama, ja mislim, ova pesma koju jutro s nekoliko sekundi Moj mi vrtimo. Moj Dunave. Ali... Ima ta pesma to da raširiš ruke, tako? Ima da raširiš. Ima nekako raširiš ruke. Ja sam se naježio, zato mi sada, to što nas negde. Meni je to jedan od prvih ovaj spotova koje sam upamtio. Da, ovaj, pa kako, ja se ni ne sećam trenutka. Samo kad da prekinem da kažem jednu stvar. Ovaj spot koji sada gledamo, predviđeno je da bude snimanje 4 dana. Mi smo taj spot snimali zbog nekih zakašnjenja koji smo imali, letnji spot je, ali smo ga snimali u decembru. I zapravo smo uspeli da snimimo samo jedan dan, jer je bila strahovita magla i hladno vreme. Tako dobro ste vi uspeli za to vreme, odlično. Tako da smo na kraju smontirali taj spot, ali zapravo nije, ideja nije završena, ali je ispao sjajan. Za ove kratke rukave gledam potpuno drugim ovaj oči. Da, da, dok se. Tako da će, vidjet ćemo da će to još i na koji način da se sve smesi i umesi. Odličan taj entuzijazam. Pomislio bi čovjek posle toliko godina karijere da bi neko bi pa i samo da izađemo na ne, bilo. Ne, nevjerovatno. To je potpuno druga priča. Ja kažem, u rock'n'rollu se dešavaju. Ja sam imao određene ljude koji su prisustvovali tim nekim druženjima gde mi sviramo zajedno ovaj, na binama, koji su zapravo iz nekih drugih vrsta muzike, koji su bili oduševljeni načinom na koji se mi međusobno volimo, poštujemo i uživamo. Kad god svira Van Gogh, kako mi slušamo i uživamo. Kad god svira ovo ili onaj band, sve jedno, znaš. Tako da postoji taj jedan entuzijazam koji kod ljudi koji se bave tom vrstom muzike, a konkretno pričamo o rock and rollu, nekako ostali su zauvek, uspeli su sačuvati to dete u sebi, ostali su deca i dalje se kod deca raduju u svom tom poslu. I kad smo kod rock and rolla, kako je danas rock and roll kod nas u zemlji, naročito kada su klinci u pitanju, slušaju? Pa klinci slušaju, znaš kako, uvek je onako kako se stvari serviraju, tako će se stvari i dešavati. Kod nas takva je situacija već jako dugo da se rock'n'rollu ne daje pravo mesto. Ali ja moram da kažem, nije više ni film što je nekad bio. Nisu više, knjige su se fantastično, pisci su uspeli da naprave strašan proboj što se mene tiče, po meni. Fantastične knjige su zadnjih 10 godina izašle. Voleo bih da kažem da se i muzika budi, voleo bih da kažem da se i film opet budi, da se pozorište budi. Mislim da nam treba taj opet, ta eksplozija umetnosti. Samo to može da nas spasi. Da se pokrenemo, kao što kaže i naziv našeg jutarnjeg programa, ali i jedna tvoja pesma, koliko već beše od Pokreni se, beše Rakila. Sad, da, Pokreni se, Rakila, pa ja ne mogu, mislim da je čak i nekih... 9 godina. Tako nešto, 9-10 godina. Hoćemo ići na koncert, Danilo. 10. ali ti koncerti su, to je subota, je 10. Izvinjavam tako se. Tako da to možda bude i prvo nedeljno jutro kada ćemo doći pravo iz provoda. Pa što ne bismo pa to jednom radili? Pa zašto da ne? Mislim, 50 godina. Pa pazi, koncert počinje u 8, recimo. On se završava relativno normalno. Ali nikad se, Stepane, nikad se ne završi provode sa završetkom koncerta. E, to je sada nezvanična varijanta. Nezvanična varijanta. Pričat ćemo mi još o tome. Sad idemo sad, ovi mladi, sad imaju svi ti trendovi. Sad ne znam uopšte koliko uspevate da ispratite i TikTok i sve mreže, ali probaju mladi različite stvari, tako da i mi imamo našu rubriku Probamo da vi ne biste morali. I ove subote probamo za vas da vi ne biste morali. Ovog jutra to je slana limunada. Zašto? Zašto, Danilo? Zašto? Slana limunada je, kažu, jedan od najboljih načina da se hidrirate tokom leta. Dragana, izvoli. Jo, baš ti hvala. Sada i Petru tu, pa sad dodaj mi ove. Izvoli. Naime, u Indiji, kada hoće da se rasklade i hidriraju tokom leta, oni posole limunadu. Inače, sam čitao, Dragana, da slana limunada se preporučuje svima onima, dodaj mi sad i onu čašu, koji imaju problem sa glavoboljama. I kada se malo razmisli, kada se znojimo, posebno kada su velike vrućine, šta izlazi iz našeg organizma, upravo istina, sve te soli. I hajde da vidimo da li se... Ali nisi nam dao kašičicu, sad nije verodostojno. To ti isto kao ono kafa sa limunom, je li tako? Za glavobolju. Kafu sa limunom sam jednom probao, da vidimo sada. 3, 4 sad.
Savršeno. To nije uopšte loše. Ja moram da priznam, prvu stvar koju ujutru popijem je ceđen limun i grejp. Došao si na pravo mesto. Još je dobro što nemamo, mislim, nisi kašičicu organizovao. Da, i onda sada... Verovatno nam se so još nije otopila, ne osjećamo još. Da, tako da je sada samo kiselo. Ali dobro, dobro smo prošli, nije loše. Krenula sam za malo da... Probajmo, onako delimo čašu, našli smo. Da vidimo, samo da imamo, Ani ćemo sada. Eto, videli ste pravu reakciju. Savršena reakcija za dobro jutro. Za dobro jutro. Pa lepo je, lepo je. Koliko ovoga treba da se popije da bi prestala glava, gutlje dva? Odmah te prestane kad shvatiš šta moraš da radiš da bi te prestala glava. Petre, dobro je, izbrko si metak. Metak, metak. Dragi Petre, hvala. Najlepše, evo, nam je baš bilo zadovoljstvo ovog jutra. Također, također. I bit će mi zadovoljstvo da vas vidim 10. Dobrodošli 10. I da se javimo i posle koncerta, da vidimo kako izgleda taj rockerski... After party. Idemo na after, normalno. Hvala ti, Petre, još jednom. 10. septembar je datum kada svi zajedno slavimo 50 godina U grupe.